u Banji i Vrujici svečano puštena u rad najsavremenija fabrika za proizvodnju sinalka. U junu mesecu 2005. godine CNC Group je postavljanjem kamena temeljca označila početak izgradnje nove sinalko fabrike u Banji Vrujici. Osnovna ideja je bila da na osnovu za sinalku umjesto obične vode predstavlja prirodna izvorska voda-voda. Samo ulaganje imalo je za cilj izgradnju najsavremenije fabrike za proizvodnju sinalko napitaka. Objekat je izgrađen na površini od 20.000 kvadratnih metara. Ova investicija, koja se prema obimu svrstava u najveće investicije nemačkih preduzeća u našu privredu. Sinalko fabrika je uposlila u prvoj fazi 50 radnika koji su obučavani prema najstrožim svetskim standardima. Jako sam sretan što je sve prošlo kako smo želeli. Imali smo jako visoke goste našeg premijera, našeg ministra Bubala, kraljevskog visočanstva i ono čemu smo maštali prošle godine, kad smo položili tako kamen temeljac, danas smo ostvarili, premijer je otvorio najsavremeniju fabriku sinalka. Ali u stvari što je najvažnije u svemu je to da se sad sinalka proizvodi od vode, gde će potrošači moći uživati ne samo u dobrom ukusu, nego u jednom zaista izuzetno kvalitetnom i prirodnom proizvodu. Bilo je mnogo dilema da li će morati da prodamo deo naše grupe ili celu grupu stranim multinacionalnim kompanijama, međutim, zahvaljujući pomoći sinalka i realizirali smo ovaj projekat i uneli smo veliku stabilnost u grupu. Ima još sitnih poteškoća, ali to su sada već zaista trenutne koje više nema, dakle više nema dileme tipa da li ćemo morati da prodamo deo kompanije nekom ili ne. Veliki broj zvanica iz političkog, kulturnog i sportskog života uveličali su proizvodnju otvaranje sinalko napitaka, među kojima i Mongi Gundi, generalni menadžer Sinalko International. Also, wir sind zufrieden mit der Errichtung, mit der schnellen Errichtung der Produktionsstätte. Veoma smo zadovoljni zato što je izgradnja firme bila izuzetno brza. Wir sind auch zufrieden mit der Qualität der Mitarbeiter, die wir haben. Također smo zadovoljni sa kvalitetom saradnika koji su zaposleni kod nas. Wir wollen vom Staat kein Geld. Znači mi od države ne tražimo novac, ne tražimo pare. Wir möchten nur Bedingungen, normale Bedingungen haben zum Arbeiten. Nama su samo potrebni najnormalniji uslovi za poslovanje. Veliki je uspeh privući investitore, a već i od toga zadržati ih i omogućiti im da svoj dugoročni interes i brz razvoj poslova ostvare baš u Srbiji. Zbog toga je veliko zadovoljstvo što danas prisustvujemo jednom takvom uspehu koji je rezultat dobrih poslovnih odluka kompanije Sinalko i CNC grupe. One su pronašle zajednički interes i shvatile prednosti srpskog poslovnog ambijenta. U isto vreme to je nesumnjam i zasluga vlade Srbije, odnosno dokaz ispravnosti naše politike stvaranja što povoljnije investicione klime. Takvom usmerenošću vlada Srbije investitorima olakšava donošenje odluka koje su od nesumnjive koristi i za njih same, kao i za privredu cele naše zemlje. I pored niske temperature i kiše koja je juče bila u Banji Vrujici, nije omela veliki broj medija, tako i u Eko televiziju, da uradi svoj posao. Ceo događaj uveličao je i veliki prijatelj CNC Group, Vlada Georgijev. Pa, uzajemno se pratimo, dakle, sarađujemo zajedno. Tačnije, oni su moji generalni sponzori predstojećeg albuma i turneje. I naravno, logično je da sam ja jedan od gostiju na ovakvim dešavanjima. Dobar dan, dobar dan. Tako da, zaista mi je drago da su otvorili još jedan pogon i da iz dana u dan jačaju. To znači da samim tim i moja vrednost negdje tu raste. Dakle, možda sam i ja negdje pasivno pomogao, pa mi je veoma drago zbog toga. Da li to znači da voda, Pelinkova se dosta pomaže kada je u pitanju neki bolji nastup, koncert vlade Georgijeva? Da, svakako. Prije svega voda i vina sa peska.
Ulaganje Sinalco International i unapređenje dosadašnje saradnje nastupili su u trenutku veoma značajnom za dalje razvoj CNC Group, doprineseći tim jačanju pozicije brenda Sinalco novim prostorima, a za potrošače, koji su uvek u centru razmišljanja i orijentacije Sinalco i CNC Group, ovim činom postignuto je kvalitetno poboljšanje proizvoda usled kvaliteta prirodne izvorske vode u Banji Vrujci, gde je fabrika i locirana. Četiri hladna zima, jedna ona ja, moje nebo postavlja, među tvojim prstima, ja sam svoj dobro, glas, a i mi, lako doći, srce neće naći, ja i do svetla je kao stan.